Jel ti misliš da je normalno izvesti me u restoran koji je preporučila tvoja... Nije ga ona preporučila, ona je samo rekla da je dobar i ugodan. To je ista stvar. Ne. Da. Gospođo, ja ne znam tko ste vi, nisam razumjela tko ste, ali od ove scene mi je nelagodno. Ja sam Patricijina prijateljica. Kako si se ti izvukao tamo, a? Malo smo se natezali oko tebe i onda sam otišao. Ajme, stvarno si jadan. Gigi doll. 490 eura. Gigi do. Gigi doll. Ozbiljno. Gigi do. Udobne su, ali manje kao. Kvarimo ljudima večer! Ne ubrajaj mene u to! Oprostite, mene ovaj cirkus već stvarno počinje nervirati. Raspadam se! Da bi održao jedne obiteljske veze! I što dobijem za to? Ha? Ništa! Kupljavu! Žalote maske! Ja nekad kad se vraćam kući vlakom, gledam kroz prozor, stolove postavljene za večeru, s televizorom. I znate za čim žudim? Za navikom.